bivši košarkaš je sve u lošijem stanju. Učesnik elite Marko Janjušević Janjuš napao je ponovno bivšu devojku Aneli Ahmić, pa je sada na nju prebacio krivicu što je abortirala. Naime, nakon što je sve u eliti krivo za to što ima loš odnos sa njom i što je otišla neki retražu, opet je promijenuo ploču pa je napravio svađu nišćega. Tokom emisije Pitanje gledalca voditeljka Ivana Šopić pročitala je pitanje za Marka Janjuševića Janjuša. Na koga konstantno misliš kada kažeš da su Aneli drugi ljudi nagovorili da abortira? Glasilo je pitanje. Kada vratim film, mislim da je ona jedina osoba koja odlučuje. Neću da krivim druge, samo sam rekao da su uticali. Ali sada kada se prizemljuje glave, reći ću da nikad i niko nije uticao, nego samo ona, govorio je Janjuš. Čista laž, patološki lažov. Samo je on mogao da utiče da ostavim dete ili abortiram. Tako da u ćošku sedi glavni krivac i osoba koja je mogla sve da spriječi. Nije pokazao želju da ima drugo dete. On je meni pričao da želi sa mnom četvero dece, a onda se ispostavilo da je želeo to i sa mnom, rekla je Aneli. Sljedeće pitanje bilo je za Jovanu Cvijanović. Kako te nije blam da trčiš za Urošem, a vidiš da te samo iskorišćava? Dečko je nevaspitan, glasilo je pitanje. Istina, išla sam za njim i ostala sam u hotelu. Zaljubljena sam, blame je i ne mogu to da kontrolišem. Svi koji su mi rekli da nisam trebala da uđem u reality, baš mislim da je trebalo, jer ću drugačije da gledam na muškarce u budućnosti, odgovorila je ona.